Govoreći o pripremi Stark Arene za privremenu bolnicu, ministar odbrane Aleksandar Vulin je istakao da je u njoj planirano postavljanje oko 1500 kreveta. Na ovom prvom nivou će biti postavljeno negde oko 350, gore po ložama i galerijama će biti raspoređeno još oko preko 800 kreveta, dakle tu negde oko 1500 koliko bude bilo potrebno, postoji još jedna manja sala gde ćemo smeštati takođe krevete, ovde će naravno biti 24-časovna medicinska briga. Ovde nam je čak lakše nego u drugim halama, budući da je ovo sportska hala, ovde imate već ugrađen veliki broj tuševa, veliki broj toaleta, lakše nam je, uslovnije, brzo ćemo ovo sve završiti. Preduzimaju se sve neophodne mere kako bi se spremno dočekao svaki scenarij po pitanju razvoja situacije sa virusom, podseća predsednik Skupštine grada Beograda Nikola Nikodijević. Mi se nadamo da je ovo samo preventive radi, da neće biti potrebe da se smeštaju pacijenti i u hali Beogradska arena, ali to sve zavisi od discipline građana i od situacije koja se bude kretala sa virusom. Do juče su pakovani paketi za naše najstarije sugrađane, oni su već uveliko u distribuciji. Od jutra se arena očišćena, u 10 sati Zavod za biocide ulazi u Beogradsku arenu i vrši totalnu dezinfekciju čitave Beogradske arene. Ministar odbrane Aleksandar Vulin je istakao da će i u Stark Areni biti obezbeđeni prostor za slobodno vreme i druge aktivnosti. On je rekao da se u velikom broju svakodnevno javljaju firme koje žele nešto da doniraju od dnevnih listova, nedeljnika do proizvođača aparata za kafu i čajeve, prehrambenih proizvoda televizora do punjača za mobilne telefone i ostale tehnike. Zamenik gradonačelnika Goran Vesić je podsetio da su do sada alternativne bolnice postavljene na Beogradskom sajmu i u halama Aleksandar Nikolić i Ranko Žeravić. Kako je rekao, u hali Aleksandar Nikolić broj kreveta je smanjen sa 300 na 153 nakon što su dodati prateći sadržaji, dok će u hali Ranko Žeravica biti 108 kreveta.